ujutru piju recimo jednu kafu i kada ja dam tu jednu dobru kafu, ceo dan je tako krene, to je dobar osjećaj. To je neka moja podrška njihovom danu. Kafu sam krenuo da se bavim 2016. godine, prvo sam krenuo u Americi, tu sam i uopšte skapirao da volim kafu i od tada do sad, 8 godina kasnije i dalje to. Pa neko taj prvi gutar, kada uzim taj prvi gutar i ujutru piju recimo jednu kafu i kada ja dam tu jednu dobru kafu, ceo dan je tako krene, to je dobar osjećaj. To je neka moja podrška njihovom danu. Znam da kad uđu u kafić dobiju taj prvi utisak da je i nameštaj dobar i da kad sednu da im je udobno, tako da sigurno je to jedan bitan faktor u ugostiteljstvu. Pa najviše me je podržala majka kroz život, tako da porodica mi je prva asocijacija za podršku. Oni su neko uvek tu od početka do samog kraja.